Gledali smo danas konferenciju za novinare, najavili ste blokade. Kako? Gde? Sa kim? Ja vidim da se jedino Papa nije izjasnio po pitanju srpskog litijuma. Očekujem da se i on izjasni da je Vatikanu neophodan srpski litijum jer će propasti bez, ne znam, neće moći se vozi onim Papa mobilom. Vjerojatno on ide na te električne baterije. Ceo svet zapeo za srpski litijum koji će sve da propadne ukoliko taj rudnik ne bude otvoren. Šta vam to govori? To vam govori da zapravo to što je rekao Vučić, to je kritična sirovina i ne bi me iznenadilo stvarno da jednog dana kažu, vidite ovako drugari, evo sad NATO zaseda, to je naše. Imamo predsjednika Vučića koji nam je sve i formalno dao i to je formalno i naše. Pa nek nam kaže onda Vučić zapravo čija ovo zemlja. Hajde nek se jednom izjasni i da se ne krije više iza napada na ljude koji proizvode mleko. Evo sad sam malo pre vas pitao. Milion litara mleka proizvedu Gornje Nedeljice. Svaki roditelj treba da zna da njegova deca piju tu kravicu i svaki gutljaj dolazi iz štale Zlatka Kokanovića. A to je onaj čovjek koga je Vučić strpao u maricu pre neki dan. Jeste vidjeli negde rudnik pored koga pasu krave? Jeste vidjeli negde rudnik gde se proizvod pored koga raste i proizvodi se organska hrana? To ne postoji. Ne postoji ni u Boru, ne postoji ni u Majdanpeku. Nemoj da nas praviš blese više Vučiću. Znači, nije spojivo zdrava hrana, zdrav život, sve to što piju i tvoja i moja deca, a to je mleko, jedu zdravu hranu i rudnik. Ili će biti ljudi koji nas hrane, ili će biti rudnika. Jedno i drugo ne idu zajedno. Tako da to što je namenjeno njima, ceo svet se navalio na te jadne Gornje Nedeljice. U čemu je tu problem? Možete vi misliti kakav je to pritisak na te ljude? Na njihovu decu, na njihove porodice. Napada ih Vučić. Sad slušaju ovog američkog sekretara. Slušaju svaki dan ambasadore. Ta fontana u Andrićevom vencu, fontana želja gdje dođe Rio Tinto, dođe ovaj engleski ambasador, dođe ova Anke Konrad, Nemica, bace novac i kažu, evo sad to su naše želje, ove koji gore na domaćinu, u toj kući, u tom predsjedništvu, ispunjava sve njihove želje. Na to se sve svelo. Aman, ljudi, zaustavite se. Mi ćemo to braniti. Vučić može stvarno, rizikuje mnogo, da uđe u nešto što se zove ovdje velika nestabilnost. Ja to ne pretim nikom. Ja sam pričao o tome i ranije. Mi nemo više kud. Ti ljudi su pritirani uza zid. Mora da zna da je stao na stranu projekta i ljudi koji su došli ovdje da proteruju njegov narod sa njegove njive. To se nikad nije desilo u istoriji. I šta nama preostaje? Nego idemo se branimo. Jer ovo je stvarno sveopšti napad na sve što je zdravo u ovoj zemlji. Nije samo litijum. Ima i nikla, ima i zlata, ima i bakra. Pogledajte na što nam liči zemlja. 15% teritorije Republike Srbije za preoravanje. Ministarstvo rudarstva vas je demantovalo. Demantovalo, jel? Koga? Vas, baš vas. Ministarstvo rudarstva i energetike. Saopštenjem. Ne znam što su saopštili. U kome kažu da nije tačno ovo što tvrdite, da je 15% teritorije Srbije pod rudnicima ili istraživanjima. Dobro, onda nek pogledaju prostorni plan, nacrt prostornog plana koji su još nisu usvojili, a koji su praktično doneli, ali još nije prošlo kroz Skupštinu, se plaše te rasprave. Nek izađe Đedović, pa nek, pošto je toliko pametna, pošto ja lažem, eto, nek ona izađe, nek dođe ovo kod vas u studio, pa ću doći ja s njom, pa nek pokaže gledalacima da ja nisam u pravu. Što beže od te rasprave? Gde se o tome raspravlja? U Skupštini? To je mjesto u kome se raspravlja šta će biti s ovom zemljom i šta će biti s ljudima u Gornjim Nedeljicama. A što beže odatle? Nego kradu potpise. To su kleptomani koji beže. Mi imamo posla zapravo sa lopovčinama koji kradu potpise, kradu nam zemlju, kradu nam zdravlje, kradu nam budućnost. Naše da to branimo. Dobro, kažete blokade sa kim? Dakle, jel ste već razgovarali o tome? Mene je Rio Tinto Ivana doveo u tu skupštinu. Pre 3 godine 20.000 ljudi se skupili ispred te iste skupštine kad smo doveli prvi put kad su došli iz Gornjih Nedeljica i Marijana i Zlatko i cijela ta ekipa. Mene je to zlo, to što se zove uništavanje prirode, i dovelo u tu skupštinu. Ja ću to braniti, ja znam kako ću to da radim. I ne moraju svi da znaju kako ću to da radim. I to ne mora da radi 100.000 ljudi. To mogu 5 ljudi da obave. To što se zove odbrana, što se zove zapravo ono što je obaveza svakog normalnog čoveka. Podsjećam sve roditelje čija deca piju kravicu. Šta će da im piju deca kad Zlatko Kokanović bude proteran sa njegove njive? Šta će da piju? Šta će da jedu? To je budućnost koja nas čeka. A ko o tome razmišlja, ako pitate Brnabić, pa šta, daleko su Gornje Nedeljice od Dedinja na kojem ona živi. Vučić, šta njega briga? Najlakše mu da uhapsi se srpskog seljaka, čoveka koji nas hrani, trpa u maricu. A što stalno se ponavlja ta priča u vezi sa gospodinom Petkovićem, konkretno prodajom zemlje, Rio Tintu? Da vam kažem nešto, i to su sve manipulacije.
Sad ispada da je Petković danas slušao ovog Milimira. On je sad predsjednik odbora zaštite životne sredine. Bio je podpredsjednik dok sam ja bio tamo. To je nešto nas je, što je huškao obezbeđenje svuda i po Žagubici i gore u Rakiti na nas. Priča kako je Zlatko Kokanović u dilu sa Rio Tintom. Ima ozbiljne, kaže, ugovore Zlatko s Rio Tintom. Što Rio Tinto da propadne bez Zlatka Kokanovića. Sad sam danas prekinuo tu konferenciju i mogu vam reći, pozivam svako kad vidi takvog nekog da laži, prosipa laži, nek slobodno uzmi, nek ga prekini da mu kaže, slušaj, ti lažeš, čovjek se mnogo bolje osjeća, nije loše za nekakav unutrašnji mir. Preporučujem svakome. Znači, naš je posao da se suprostavi na bilo koji način ovom, jer ovdje se samo radi o jednoj stvari. Ili će ti ljudi nastave da žive u Gornjim Nedeljicama, ili će tamo život da se nastavi, ili ga neće biti. Mi se o tome što se ekološkog ustanka tiče ne raspravljamo. Nema nikakve rasprave oko toga. Je li bilo nekih priča na nivou koalicijonih partnera vaših na temu tih blokada? Svi će koji jedan Ivana da skoči da brane Gornje Nedeljice. Cijela Srbija će da brani Gornje Nedeljice, ja sam tu ubeđen. Ta energija postoji. To se pokazalo još pre 2 godine. Ako će za nešto ljudi da se dižu, to je to. I ustanak i pobuna je obaveza svakog poštenog, normalnog čoveka. Ako želi da kaže da mu deca nastave da piju to mleko. Da se hapsi Zlatko Kokanović, to je stvarno zločin. Ne znam šta normalan čovjek osjeća kad vidi one scene da policija razvlači srpskog seljaka. Šta osjeća svaki normalan čovjek? Čak i njegovi ti birači, njih pozivam, da vrlo dobro promisle šta se dešava u ovoj zemlji. Zašto hapsite čoveka koji nas hrani? Ljudi, to svaka normalna država, zemlja čuva ko malo vode na dlanu. Četvrtak je sednica Ustavnog suda, navodno. Vidjet ćemo da li će biti i održana. Šta ukoliko Ustavni sud bude zasedao? Ja neću se pravim pametan, se razumem u te pravne stvari. Vidim da i oni koji su stručni i ustavne sudije i ljudi koji se bave pravom o tome raspredaju svaki dan. Ja stvarno o tome pojma nemam. Ja samo znam da ovdje Ustav se krši svaki dan i da je ova vlast jednako kršenje Ustava, kršenje zakona svakodnevno. I zato imaju to što imaju te scene na ulici. Nemoj niko da se čudi ako nema zakona, ako nema ko da ga sprovodi, morat će to da rade građani. I to sam ponovio 100 puta, evo to sad i obećavam. Znači, ako nema ko da sprovodi zakon, ko će da ga sprovodi? Ana Brnabić sigurno ne. I ovaj Vučević, ko zove sad novi premijer. To je tu da krši zakon i da sebi trpalo ovu džepove. Njima je mnogo lepo. Oni u svemu vide plen. I u našim njivama, i u našim rudnicima. Pitajte samo koliko para ima ta vlada. Nek svako pokaže svoj račun, imovinu svoju. Dok mi ovdje pričamo, možda je Đuka dobio među vremenu neki penthouse. Znači, bogate se enormno. I sve ovo što rade, i sa generalštabom, koji smo zaboravili, i sa sajmom, i sa njivama, i sa vazduhom, i sa zemljom, i sa rudama, služi isključivo da bi neko sebi zgrnuo milijarde. Dok narod treba da se seli, oni koji nas hrane. Gornje Nedeljice liče na Vukovar, liče na Srbiju posle bombardovanja. Je se zapita neko zašto? Je se zapita nešto kako se osjeća svako dete koji ide u tu školu? Tamo ima 300 dece u toj školi. Kako izgleda detinjstvo jednog deteta u Gornjim Nedeljicama? Čije selo nestaje? Neko bi razmišljao što o tome. Baš njih briga, daleko su Gornje Nedeljice, kažemo, Dedinja i od Ane Brnabić svih njih. Dakle, Vučić kaže komparativna je prednost. Nekoliko država Evropske unije će ipak biti pre nas zato što su tajne službe pre, strane tajne službe pre 2 godine stopirale taj projekat. Evo, ja ga pozivam ponovo da kaže koje su to tajne službe. Lako je reći tajne službe. Lako je reći za Zlatka, za Nebojšu, za nas, da smo izdajnici. Ajde, kaže, koja je to tajna služba stoji za mene? Evo sad opet gledam u kameru. Ajde, Vučiću, lepo reci, pošto stalno ponavljaš da neke tajne službe, kaži koje su to tajne službe. Ako si toliko hrabar, ako si toliki patriota, stani bre iza svog seljaka. Nemoj da staješ iza kompanije ko hoće da ga seli s njegove njive. Reci, brate, koje su to tajne službe, pa da raščistimo s tim, da vidimo da li si u pravu ili nisi. Zašto mislite da se poslednjih mjeseci ponovo aktualizovala ta priča oko projekta Jadar? Zašto baš sada, posle izbora? Ta priča je spakovana odavno negde u nekoj kancelariji, daleko iza leđa naroda, kao i sve ovo što se dešava oko naših prirodnih resursa i oko prirode, očigledno iza koje stoje ogromne milijarde. Ajde, imamo šta stoji. Zašto ne pokažu konačno ugovor sa Ziđinom? Šta je problem da se pokaže ugovor sa kompanijom koja ovdje zapošljava na hiljade ljudi koji imaju dobre plate u Boru? Ajde da vidimo šta ste se vi to dogovorili s Kinezima. I gde ide to zlato? Na tone zlata se izveze godišnje iz ove zemlje. Ajde dođe Đedović pa ponovno da mi da demantuje. Pitanje za nju. Koliko Srbija izveze zlata u Kinu godišnje?
I onda se postaje pitanje, čije to zlato? Hvale se da smo naj, ne znam, u BDP-ovima i tako dalje. Iza toga svega, čime će li da vraćaju te kredite? Pa našim zlatom, našim bakrom, našom vodom, našim šumama koje se krčme svaki dan. Ovde u toku, kažem, sveopšti napad. Mi nismo ni svesni šta se ovde dešava. Mi se ovde zabavljamo, ne znam, nekakvim vestima, tipa šta je rekao Đuka i tako dalje. Ovde u ovom trenutku jedini prioritet, jedini cilj koji treba da ima svaki građanin da razmisli šta će da piju, šta će da jedu njegova deca. To treba da će da bude zdrava hrana ili će da bude nekakav, umjesto toga nekakav rudnik. Nema rudnika i zdrave hrane, samo to da podsjetim. Milion litara, zbog tih milion litara godišnje mleka koje proizvedu Gornje Nedeljice, to je samo mleko. Mi moramo da branimo to. Hajmo malo na lokalne teme, odnosno o lokalnim izborima. Danas je Marko Bastać izabran za prvog čoveka Starog grada. Vračar već formirana skupština. Dakle, kako vam to izgleda? Na kraju opozicija nije dobila ni jednu opštinu. Da. Ako taj Marko Bastać zaista misli da formira vlast i sarađuje sa Vučićem, onda on je prevarant. A svakog političkog prevaranta treba poslati u političku penziju i to treba regulisati zakonom. I to se ponavlja non stop ovde. Mi kao se stalno pravimo blesa i stalno posle nekih izbora neka Milica Zavetnica koja umeđu vremenu postala je srdna pevačica i je srdna umetnica, jedna je tamo na Pinku. To kad kreneš da se družiš s Vučićem, kad slopiš dil da varaš na izborima, onda završiš kod Amidži Šova kao srdna pevačica. I to se stalno nama događa ovdje. Stalno neko preleti i tako dalje. Treba doneti zakon da svako ko je varao, pričao jedno na izborima, a onda napravio dil sa Vučićem ili s bilo kim, treba da ide u penziju, treba ga lustrirati. To je prevarant. To se tako zove. Ja ću prvi da potpišem taj zakon. Tako da ne znam šta će biti s tim Bastaćom. Ili će biti s Vučićem, ili će da formira stvarno neku opozicionu vlast. Koliko vidimo, on je spreman tu da šuruje sa svim i svak. Do sad bi valjda rekao neću s Vučićem. Pretpostavljam da da. Ako je ovo drugo, onda treba ga označiti javno jer je prevario gomilu građana Starog grada. Oni nisu glasali za Vučića, nego za njega, jer su mislili da opozicija. A Niš i Čačak? Čačak je evo danas predložio svog, odnosno objavio ime svog kandidata za gradonačelnika. Opozicija, ja sam deo te priče, ja sam odgovornost zbog toga. Nije smela se da se razvoji, nije smela se pokida, da se pocepa. Zato smo krivi svi mi. I zato smo odgovorili. To više nikad ne sme da se dogodi. Evo sad nam sledi Rio Tinto. Ja apsolutno sam siguran da će oko ovoga da su jedni cela opozicija i treba. Samo jedna stvar ko ovde vidi da kao sebe, kao neku ličnost koja treba da vodi ovu borbu protiv Rio Tinta, taj ne misli dobro za tu borbu i ne radi dobro. To treba da vode ljudi autentični iz Gornjih Nedeljica. I što se ustanka tiče, naša komanda, naš vrhovni štab nalazi se u Gornjim Nedeljicama. I slušat ćemo i Zlatka, i Marijanu, i ljude iz Seosa, tako da pozivam sve da prate njihove instrukcije, jer ovde nas čeka stvarno nešto možda čega nismo ni svesni. Kako izgleda ta borba? Nije lako blokirati ni put. Nikome nije bilo dobro na Gazeli. Ja znam, imam dosta iskustva. Nije lako stati blokirati prugu. Niko to ne voli. Niko nas nije ni učio kako se brane ni reke, ni voda, ni šuma, ni priroda. Taj predmet mi nismo imali u školi. A sad smo u poziciji da moramo to da radimo. Ljudi imaju porodice, ljudi imaju i strah. To je sasvim normalno. Ostaće bez posla. Ja sam prošao mnogo tih sudbina. Znam mnogo ljudi koji su mnogo, mnogo patili i dan danas imaju problem zbog toga što im je neko došao da im otima vodu. Evo ga Desko iz Rakite. Pa taj ima, to je više proveo po sudovima nego što je proveo na slobodi. Svaki dan je na nekom sudu. Preti mu se, da ne pričam dalje. Tako da, za to je potrebna i lična hrabrost i pozivam ljude koji su od autoriteta, pozivam glumce da prekinu predstave, pozivam profesore da pozovu studente na prekid nastave. To se samo ličnom hrabrošću i ličnim primjerom može postići. Dakle, za borbu protiv Rio Tinta, što je naš krajnji cilj za proterivanje te firme, tog zla iz Srbije, potrebno da svako uradi neki lični gest hrabrosti. A onda ćemo zajedno to uraditi i samo zajedno možemo to da uradimo. I siguran sam da će na kraju to i da se desi, da će Vučić shvatiti, jer on možda ostane bez vlasti. Mislite, zašto mi... Može, može. Svi govore o tome da bi Rio Tinto mogao da bude okidač za odlazak, odnosno pad sa vlasti Aleksandra Vučića. Zašto? Može, može, i tekako može. Pa to je pokazala pre dve godine i Gazela. To je pokazala da postoji ta energija. I pokazao je, zapravo Vučić pokazao da je on jedna kukavica koja se plaši. Zbog čega je on odustao od tog projekta, po znacima navoda, i slagao ljude da je odustao, on je Brnabić. Zašto uplašio? Samo oni koji su njega našli kao nekog žiranta za ovaj projekat, to je Rio Tinto i svi ti koji su sad nameračili na naš litijum, treba znaju da on nije nikakva garancija za to.
apsolutno nikakva garancija. Ovde može se desi svašta, nepredvidive stvari. Na kraju krajeva, litijum i priroda i ekologija, Ante Portas, Aleksandar Vučić, to sam rekao 100 puta, će na kraju da se, oko toga će se lomiti sve. Jer ako mi nismo sposobni da svoje deci ostavimo zdravu zemlju, zdravu vodu, čist vazduh, onda mi nismo i zaslužili ovu zemlju. Ali ja sam siguran da će mnogi ljudi ustati da brane Gornje Nedeljice, jer su simbol. Ti mnogi ljudi koje pominjate, evo za kraj još pitanje, da li imate komunikaciju sa ostatkom opozicije koja nije izašla na izbore? Ovo više nije pitanje da je opozicija ili nije. Dobro, ali pitam. Imam naravno komunikaciju, Ivana. Ja znam da kad smo branili Rakitu, gore su došle one građanske patrole, se tako zove, su krajnji desničari. Došli su levičari, došli su levi, desni. Znači, apsolutno nije bilo važno koje si orijentacije političke. Mislim da su to potpune gluposti koje nas dele u ovom trenutku. Tu će Vučić da nas buši. Na takvim nekim podelama političkim. Za mene postoji samo jedna podela. Jesi li za Rio Tinto, za taj rudnik, ili si protiv? Možda budeš levi, desni, ako si došao na protest, stavi kod kuće svoju političku orijentaciju. Ne zanima me ko si, šta si, ni da li si ovaj nacionalista ili si ne znam kakav pacifista. Dođi da braniš Gornje Nedeljice, to je jedini način da se to odbrani. Hvala puno što ste bili gost N1 i News Nighta. Idemo na kratku pauzu, nakon toga razgovaramo o slučajevima lekarskih grešaka koji su dospeli pod lupu javnosti.